Ove godine je prošlo 4 projekta iz ŠIDA, nevladine organizacije i jedna neformalna grupa. Projekti su malo modifikovani i promenjeni zbog ovog što nas je snašlo, zbog vanredne situacije i koronavirusa, pa samim tim su svi koji su dobili projekte i kojima su prebačena sredstva odvojili su 30% od ukupnog budžeta za borbu sa koronavirusom. Tako je, na primjer, Centar za razvoj Srema koji je trebao da pomogne starijim domaćinstvima, za njih obezbedio maske, rukavice, dezinfekciona sredstva. Neformalna grupa Ekologija, oni su kupili prskalice i dezinfekciona sredstva da bi mogli javne površine i ostalo da prskaju. Savet za brigu o deci, oni će sredstva da prebace, s obzirom da su sad deca krenula u vrtić, da prebace za sve potrebno za decu, za maske, za rukavice, za decu, toplomere i ostala sredstva koja su im potrebna. A Društvo šećernih bolesti je svakako trebalo da nabavi opremu za ambulantu za šećerne bolesti. Tako da ćemo privremeno tu ambulantu koju su oni sad već opremili i kupili su deo onoga što im je bilo potrebno, u narednih mjesec dana će ceo projekat da bude gotov, ali trenutno i po potrebi ta ambulanta će se koristiti kao respiratorna ambulanta dok ne prođe sve ovo, a zatim će biti naravno za onu namenu za koju jeste i tražena za šećerne bolesti ambulanta. Tu su kupljeni kreveti, stolice, stetoskopi, vage koje mere sve ono što je potrebno za šećerne bolesti, tako da treba da stignu još neke pregrade, plakari i kompletno će biti opremljena ambulanta. Nažalost, mislim da nećemo moći na način na koji smo do sada predstavljali Festivalom solidarnosti. Zbog okupljanja i svega ostalog što se dešava, ne znamo koliko ćemo biti u mogućnosti, s obzirom da su već malo pomerili termine projekata i sve ostalo, a gledali smo da sredstva koja su bila predviđena za Festival solidarnosti, odneli smo deo od tih sredstava, smo kupili materijal za maske, igle, konac, sve što je potrebno u prihvatni centar u ŠIDU, gdje migranti šiju maske za svoje potrebe i za potrebe komesarijata i lokalnog stanovništva, ono što im ostane viška. Tako da ćemo gledati da sve to preusmerimo na nešto što je sad trenutno zaista potrebno, a naravno naći ćemo već neki način na koji ćemo predstaviti na kraju sve te projekte koje ćemo odraditi. I sami projekti će biti malo modifikovani zbog okupljanja ljudi i svega drugoga. Tako da tamo gdje je trebalo da se okupi mnogo dece, mnogo ljudi, gledat ćemo da to idemo, da se ne predstavlja baš u ŠIDU, nego u nekim selima gdje će biti manje ljudi. A na primjer neke radionice koje smo trebali da radimo, pokušat ćemo online da ih radimo, isto zbog socijalne distanciranja. Tako da vidjet ćemo, ovo je nešto novo iza nas, ali izdržat ćemo to i odradit ćemo projekte kako treba na malo drugačiji način, ali bit će odrađeni svi projekti.